Ove godine će biti puno investicija. Htjela bih najprije da kažem koliko novca u budžetu je opredeljeno za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje. Dakle, ukupno 349 miliona dinara u okviru budžeta grada Pirota. Za srednje obrazovanje, za sve škole izdvojeno za investicije nekih 14 miliona 810 hiljada. Za osnovno obrazovanje 19 miliona 23 hiljada i za vrtić oko 10 miliona. Dakle, to je u budžetu grada opredeljeno za investicije, to je redovno održavanje u objektima škola kako u gradu, tako i u selima, tako da ćemo u toku leta obići sve te objekte i upoznati javnost šta se radi konkretno u svakom objektu. Ali bih rekla da i ove godine grad Pirot zajedno sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije će izvršiti adaptaciju, sanaciju i rekonstrukciju škola Mladost i škole 8. septembar. Dakle, to su velika ulaganja u ove dve škole. Vrednost investicije je samo za školu Mladost 31 milion dinara. Dakle, mi smo imali uvodni sastanak sa izvođačem radova kog ćemo uvesti uskoro u posao, to je Kim Team. Dakle, on je izvođač radova. Takođe su bili i predstavnici Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, predstavnici grada Pirota i nadzor koji će biti tamo stalno na terenu sa njima. Ono što je bitno je da će biti sve spremno za đake 1. septembra. Potrudit ćemo se, budući da je škola u pitanju, da radovi budu završeni tako da đaci mogu nesmetano poći u školu u totalno novom objektu, mogu tako slobodno da kažem. Za 8. septembar vrednost radova, adaptacija, rekonstrukcija, adaptacije škole je nekih 65 miliona dinara. Javna nabavka je završena, služba javnih nabavki je odradila odličan posao i za ove dve škole. Izvođač radova će biti Credo d.o. iz Vranja. Danas je potpisan ugovor sa strane grada i uskoro će biti potpisan i od strane izvođača radova, kao i saglasnost Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, tako da ćemo imati tu puno radova. Ovde imamo ideju adaptacije, to je rekonstrukcije dvorišta škole, takođe i sportske sale, kompletno rekonstrukcija unutrašnjih radovi, spoljna i unutrašnja stolarija, krov, apsolutno sve. Tu bih dodala da ćemo u okviru javno-privatnog partnerstva menjati 4 kotlova, dakle prelazimo sa lož ulja na biomasu. To će biti u lekarskoj školi i osnovnim školama Sveti Sava, Dušan Radović, koji se zajedno greje i vrtić Prvomajski cvet, kao i 8. septembar. Tako da puno radimo na energetskoj efikasnosti i uslov za školu Mladost i 8. septembar da je godinu dana posle primopredaje radova da dobiju pasoš energetske efikasnosti.